Dobro jutro. Ako hoćete još koji dokaz da smo već 7 dana u jeseni, tu nam je Anđelka sa vremenskom prognozom. Da čujemo kakve je pitanje zašto bi Beograd bio jedini grad u Srbiji gde smo izvršili promene, a u kom bi se išlo na glasanje. Danas su baš na tu temu kaže da izbori u Beogradu dele. Novine saznaju da će bivšim predsednicima biti dodeljeni kabineti u Palati Srbije. Dakle, tada piše opet tema izbori. Adska dolina ove godine na italijansko tržište izvezlo je 25 tona bagremovog meda. I to je prvi put u istoriji da se med iz Pirotskog kraja sa Stare planine nađe na trpezama potrošača u Italiji. Pirotski pčelari su zadovoljni uslovima izvoza i naravno cenu meda. Makedarski klub dr. Vladimir Aleksić iz Pančeva ima samo 12 članova i među najboljima je u Srbiji. Sa poslednjeg međunarodnog takmičenja u Senti, u konkurenciji od 185 radova, vratili su se sa 8 medalja. Crkva praznuje uzdizanje časnog krsta, jedan od 12 velikih gospodnjih praznika. Na jesenji krstovdan prema drevnim običajima bere se i posvećuje bosiljak koji se koristi u svim hrišćanskim obredima tokom godine. Pa, Srbija, opet dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Koga će biti najviše, kojih reprezentacija? I koliko su rezultati na takmičenju važni za rangiranje? Pa, Srbija Open. U nedelju Srbija Open u judu, Sportski centar Banjica. Hvala vam što ste Hvala vam. Došli. Mi ćemo do Radio Beograda. Je li tako? Hoćemo. Ona naša, kad mačka ni... Većinu, sve u redu, ona nastavlja gde je stala. Evo nas ponovo, vraćamo se na vest super zanimljivog gosta. Da. Ali idemo sad do druga dva mladića na Radio Beograd, pa ćemo da se vraćamo u studiju. Joca je meni oduzeo posao, da, ja sad vodim ovi sljedeći postaje, ali tako, s moje desne strane je Dejan Maričić, a s moje leve strane je Nataša, ali tako, to već znate. Ali pre nego što ja uključim goste u ovaj razgovor, hoću da vam saopštim dva, tri poda. Čoveku koji već duže godina ne kreće se, ne bavi se sportom, smatra da je uživanje kafa, cigareta, novine, kako njemu da probudiš uživanje dok krene sada da vežba. Dok radi ove vežbe, dok radi trbušnjake, dok te boli svaki mišić, dok gore. Ne u tom smislu. Ali uživanje je posle. Meni je posle. Dakle, kad završi... Da pobedim danas i da. Čeka. Pričali smo. Da. Da te čekaju napad. Imam puno sastanaka, da. Znam. Posle podne, eventualno bi mogo posle podne, posle ručka, imam ručak, poslovni ručak. Idemo kao naše dede. Dede, jedemo pečenje, volimo roštilj, super, nema problema, to ćemo i da jedemo. I nećemo terati našeg prijatelja i ocu da prekine da jede roštilj i ostalo. Da uživa. Onda mu kaže za svakoga. I kad to tako kažete, onda će svako na tu kafu i u šetnju. Naravno, skratit ćemo sastanke, bit ćemo operativniji, skratit ćemo vežbanje, bit ćemo produktivniji i ne gubimo ništa. I nastavit ćemo da uživamo, probudite se. Nemojte da vam Dejan dođi na vrata. I fizički, ne samo mentalno. Da vam Dejan ne bi došao na vrata. Buđenje dok nije kasno. Hvala vam, momci. Kompanija Google, koja je simbol svake pretrage na internetu, danas proslavlja svoj 15. rođendan i danas ovaj tehnološki gigant zapošljava 45.000 ljudi. Ima više od 70 predstavništava u više od 40 zemalja na svetu. Kompanija je osnovana 4. proslavila je rođendan 27. septembra. Najnovije istraživanje pokazuju da si muzički direktor festivala, a imamo i goste čak iz Tunisa. To su Amin i Hamza Mraihi i Beidžu Bat, inače učesnici.